Čajnakce Hrvatske. Prečka pa prečka i neće u tom mrežu. Prvi pokušaj Kovačića, ali se on je bio nemoćan. Potom pripucavanje Kramarića, prečka neće u tog gol pa nije. Sajna lopta. Kovačić bomba, ali se on je bio nemoćan. Pogodilo to prečku na Kramarića, pravdan gol i pogađa prečku ponovo. Neće lopta.